Ok, za pripremu testa za picu nam treba 300 grama brašna. Kašičica soli. To ćemo da promešamo. Ajde, mešaj. Mešaj, mešaj lepo, muti, muti, kašičica soli i ja sam ovde već pripremio kvasac koji je odstojao jedno desetak minuta znači ova čaša sa suvim kvascem, jedna kesica suvog kvasca i kašika, jedna kafe, ova supena kašika šećera i to je odstojalo jedno desetak minuta. I to ćemo sipati u ovu količinu brašna. Sad mi dozvoli, Beki. Samo malo. Okej. Biće malo gusto. I sad to dobro promešamo, kao što možete vidjeti. Znači, 300 grama brašna. Dozvoli meni. To sve promešate. I treba da dobijemo kompaktnu masu. Malo sam više brašna stavio, tako da ću dodati malo vode. Mešaj, mešaj. Mešaš? Čekaj. Dozvoli. Pusti sad meni. Znači, to sve treba mešati dok se ne dobije jednaka masa. I evo ga. Znači, dovoljno je samo sa kašikom zamiješati jako. I evo ga. Testo za picu je skoro pa gotovo. Kažem skoro, mislim na to da ovo treba sada da odstoji jedno 10-15 minuta. Ajde, mešaj, mešaj. Ja ću uzeti krpu sa kojom ćemo da pokrijemo to. Ne, prstima, ne, ne, ne. Ne, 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 ništa, samo mešaj, samo mešaj. Sad ću ja doneti krpu da pokrijemo to i to će da odstoji. Pusti sad, pusti. I dobit ćete otprilike ovakvu neku, vidite, kao, i to je maltene test. Posto ću vam pokazati kako je to po meni najbolje da se razvuče, da bi bilo testo tanko kada se ispeče. E, to baci na pranje, nosi na pranje. Okej. Evo ti malo brašna tu. Još malo. Tako. E sad. Pošto smo, ostalo nam je testo, stajalo nam je testo jedno, pa 5 minuta, nisam mnogo čekao. Ne čeka mi se toliko. Evo tebi malo testa. Izvoli. Stavi ruke u brašno. Stavi ruku u brašno. Viš, zalepila ti se sad. Nema veš. Ajde. Sad ćemo napravimo sranje. Evo ti. Evo ti još malo. Drži. Naravno, higijena je na prvom mestu. Dezinfikovali smo ruke sa alkoholom 95%. 90%. I da bi razvukli testo, potrebno, ja to radim na ovoj bloku, ovoj lepu. I ovo malo stiže, zato što ovoliko je najteško. Ali pre nego što krenem da
Da razlačim testo, ja ću sipati u testo maslinovo ulje, jedno 5 kašika maslinovog ulja, u samo testo. Sipat ću i na pleh. I zamešat ću ovo testo sa ovim maslinovim uljem. Ne mogu sada mešam ovo neke. Pa uzmi mulje, uzmi rukom pa muljaj to, ajde. Uzmi rukom pa mešaj to testo što sam ti dao. Mešam ga. Pa mešaj lepše, ajde muljaj to. Znači, bitno je, jako je bitno da stavite maslinovo ulje, jedno 5 kašika. Znači, 300 grama brašna, čaša i po vode, ovoga kvasac i maslinovo ulje, 5 kašika. Znači, to sve sjedinite ovako. I kada ste to uradili, testo će biti evo ovako. Kao... Možeš meni malo sipaš. Kao... Možeš meni malo sipaš. Šta, ulje? Da. Ulje? Evo ti ulje. I ti ćeš ulje. Evo ti ulje. Ajde, mulje. Mulje, mulje, mulje. Ajde, meši, meši. Ja se trudim da ga što bolje sjedinim sa ovim uljem. Evo ga. Evo ga. To je to. To je pravo testo. Znači nije kao hleb. Nije kao hleb. E sada, da biste ga razvukli, a da bude onako tanko, a pufnasto tanko, što je meni jako bitno za picu. Za picu? Generalno, ja mislim da je to bitno. Stavimo testo i sad ga samo valjamo, pritiskamo ga. Uzmem malo ulja odavde. Da mi se ne bi lepilo na ruku. Ja mislim da je ovo suviše testa za... Znači, aklagija ovde, Bog zna šta ne pomaže, najbolje je rukom ovako razvući, koliko je to moguće. Ej, što radiš? Pokušam da skinem. Pa. Evo ga. Pritiska, znači da bude, pa sve leti na sve strane. Mislim da je to. Skini mi ovo mene. Ne mogu sada ti skidam to, sačekaj. Sačekaj malo, stani. A se ovo lipi. Evo, i ona je debela možda 3 mm ili 3-4 mm je debela. Debljina ovog testa. Koje smo razvukli. I ono će ostati, možda će malo da poraste i bit će baš onako pravo testo za picu. Znači, recept je 300-310 grama brašna, maslinovo ulje, čaša i po vode sa kvascem razmućenim, znači u tom kvascu je šećer, kašičica soli u brašnu i to je to, evo je. Evo, ovako. E sad možete da stavljate šta hoćete, ja prvo stavim kečap i svašta nešto što nađem i to je to. Sad ću da stavim pa ću da ispečem pa ćemo da vidimo kako je ispalo. Evo, čekaj. Sad ćemo da stavimo ovaj paradajz. Sipaj, svuda. Svuda sipaj, tu. I ovde, ovde. Ok, još, čekaj, op, dosta. Ok, sad ćemo da namažemo. Uzmi, razmaži to. Razmaži svuda, ne da pritiskaš, ne, lagano.
Nemoj da pritiskaš da ti ne bi testo upalo tu dole. Svuda, svuda, svuda. Ovde. Okej. E, sad stavi. Stavi ovo. Ovo? Da, sipaj. Ajde. Sipaj. Okej, sad ćemo to da svuda jednako da stavimo. Moment. Ovde, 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 ovde. Pa malo nam je pobeglo ovde, čekaj. Da razvučem je to ovde. Tako. Pa ćemo posle da stavimo... To. Ne, prvo ćemo ovo. Ajde, uzmi, uzmi. Sipaj, sipaj. Tako. Ma, stavi svuda. Ok. Tako, razvuci to svuda. Kako će biti pizza? Baš će biti fuj. Kako bi fuj? Šta će biti? E, sad. Ja ću to da se imamo. Čekaj, ali moramo svuda jednako da stavimo, znaš? Aha. Svuda jednako da stavimo. Ajde, ti uzmi kašikom, ti uzmi tako kašičicom, a ja ću ovako rukom, ok? Sir, sir. Sir, sir. Ajme tako. Svuda, svuda. Da nema... Tako. Si sipala svuda? Nisam još. Okej. Želim da pomogu. Probaj slobodno. I sad ćemo da je stavimo u rernu da se peče na 200 Celzijusa jedno 30 minuta i to će biti to. Pa ću vam pokazati na što to liči posle kad se ispeče.